Райдер открива како е Србија заправо једна од свих земаља мањински партнер Руском Газпрому у пројекту Јужни ток. Због овог посла века, како га најављују политичари, једини смо заједно са националном нафтном компанијом предали све своје резерве нафте и гаса вредне милијарде евра, као и једино складиште гаса од кој зависи сигурност снабдевања грађана и привреде и у којој је улаган новац свих грађана последње три деценије. Procenjuje se da će srpska deonica Južnog toka kroz Srbiju koštati oko 1,7 milijardi evra, od čega bi Srbija trebalo da uloži skoro polovinu novca. Insider otkriva da smo samo mi pristali na to da se ovaj posao veka vodi iz firme registrovane u svojevrsnoj offshore zoni u Švajcarskoj, da naša vlada praktično ne može da kontroliše trošenje sredstava građana, kao ni buduću dobit od Južnog toka. U četiri epizode serijala Energetski nesporazum vidjet ćete kako su odluke nekoliko vlada dovele do toga da Srbija gas uvozi preko posredničkih firmi koje zarađuju desetine miliona evra, a da praktično ništa ne rade, ali i ko je odgovora što ćemo gas uvoziti preko posrednika i kada Južni tok bude završen. Vidjet ćete kako se iza izjava o tome da će Srbija Južni tok dočekati potpuno gasifikovana i da će svi moći da se priključe na gasovod, zapravo kriju nekontrolisana ulaganja mere na desetinama miliona evra, dok privatne firme ostvaruju ogromne profite i javno preduzeće Srbija Gas, koje je vlada odredila da bude partner Ruskom Gazpromu u projektu Veka, beleži dug veći od milijardu evra, koji će po svemu sudeći otplaćivati građani Srbije. Šta su sve političke elite skrivale decenijama zbog toga što u Srbiji nije popularno preispitivati saradnju s Rusijom, gledat ćete u novom serijalu Insajdera. Prva epizoda serijala Energetski nesporazum na programu je u ponedeljak u 9 uveče.